U Smedovcu živi tek 40-ak meštana, među kojima je najviše onih koji su se vratili na vekovna imanja, ali ima i onih koji su kupili stare kuće. Većina objekata potiče s kraja 19. veka, pa im je bila potrebna potpuna obnova. Interesantno je da je urađena bez 1 grama betona. Ovde su drvene konstrukcije, ispune su od cigle, pune cigle i ona je tako opstala sve ovo vreme. Mi joj sad pomažemo samo da je konzerviramo i uradimo, da je ojačamo naravno koliko možemo novim alterom. Safet je lane sam obnovio podrum, a sada je uz podršku Evropske unije i GIZ-a sredio fasadu i krovnu konstrukciju. Namerava da se bavi turizmom, a želja mu je i da napravi bazen i golf teren. Šansu u turizmu vidi i Verica Crnogorac, koja uz pomoć granta obnavlja kuću svojih roditelja sagrađenu 1934. godine. Moj grant je bio 25.000 eura, ako ćemo u eurima, i obuhvaćena je adaptacija krova, kompletna fasada, stolarija kompletna, ne znači samo prozori koji su dupli, sa žaluzinama, vrata. Dragan Nikolić se odlaskom u penziju posvetio dedovini. Sada obnavlja kuću koja ima vinski podrum i iznad veliki prostor zgodan za okupljanje pčelara, planinara i drugih zaljubljenika u prirodu i selo. Uradili smo krov, pre nekoliko dana završili krov i ovih dana treba da dođu da nastave da malterišu objekat. Osim u Smedovcu, u toku je obnova starih kuća i pivnica i u Rajcu i u Rogljevu, pod budnim okom Republičkog zavoda za zaštitu spomenika kulture. Grantove ukupne vrednosti $500.000 evra dobilo je 40 domaćina.